E, svašta sa ovom statistikom. I potrošnju toalet papira računaju po glavi stanovnika. U jednoj reklami baba drži tangi i pita koje ide napred, a koje pozadu. To je za napred i između babo jedna. U ovoj predizbornoj kampanji mnogi se prave ludi, kaže jedan komentator TV. Ma ne prave se, čoveče. Jaja i žene se farbaju. Ali jaja samo jedan put godišnji.